ništa neka... To što ja stvarno ne vidim kako će to izgledati dalje. Zamolila bih da sve ono što obećavaju godinama ispune više. Gdje to sve što pričaju laže sada. Ja ne bih menjala ni za jedno drugo dete. Ne bih je menjala za nju zdravu pravu. Mi moramo da napravimo društvo i sistem takav da bude responsivan i da odgovori svakom u momentu kada se pojavi problem, da najmanje potrošimo, da budemo najefikasniji i da to onda ostane za tu osobu nešto što je jako korisno. Ja sam Dijana Grbović, ovo je moja ćerka Tamara, ona je dete sa smetnjama u razvoju, otkako je napunila 18 godina ne ide u školu i nema nikakvu pokrivenost socijalnu. Ja ne radim, inače sam stomatolog po zanimanju i uglavnom nju čuvam. Ja sam Nataša Važić, a ovo je moj sin koji ima 24 godine i zove se Aljoša Važić. Ja se zovem Nevenka Stanisavljević. Ja sam Nevanina mama. Ja sam Stanislava Gogler, majka sam Milice, koja ima 21 godinu. Gomila njenih drugara i vršnjaka iz škole, ja znam da su ostali kod kuće i da, nažalost, regresiraju. Zato što su ta deca izbrisana iz sistema. Više ne postoje. Lični pratilac je, na primjer, usluga koja je nama stvarno promijenila život. Ona je ostala bez tog kad je napunila 18 godina i to se tako strogo i ono odcepi bez da se pita ništa. Jednostavno takav je zakon, capi gotovo. Znači nikoga ne interesuje šta će ona taj dan poslije. Ja nemam osjećaj da bilo koga interesuje. Ja se iskreno nadam da ja griješim. Dobro je. Ja sam Ana Knežević, mama od Andrije Kneževića koji sada ima 20 godina i završio je školu i koji je spreman za zapošljavanje. Mi svi volimo i mislimo da postoji neko instant rešenje, da će se bolesni izlečiti, da će, ne znam, slepi progledati, da će oni koji ne mogu da hodaju prohodati, ali to je nemoguće. Ja sam Biljana Stanisavljević iz Zemuna. Ovo je moj sestrić Nemanja Radivojević, u kojem ja brinem, ja sam ustaratelj i njegovoj majici koja je isto sa lakšim smetnjama u razvoju. Ja kad pomislim na budućnost ne vidim ništa. Stvarno ne. Vrlo me to ne spokojava. Gledam da idem dan po dan. To je kao neka mala trunkica neke svetlosti kroz tunel kroz koji ja idem, koja je sve uža. Ne znam. Paničan strah. Paničan strah zato što niko od nas ne zna kakav će njihov život biti kada nas ne. Dok je nas i oni žive, posle toga je paničan strah šta će biti. Šta će biti sa njima, gde će oni završiti, kakav će biti njihov život. Ja smatram da naše društvo nije dovoljno spremno da prizna da nije dobro, da nije dobro prema ljudima koji su u stanju potrebe i mi negde volimo da se hvalimo da je kod nas sve već rešeno, a to zapravo nije rešeno, jer ovaj problem koji sada ovi mladi ljudi imaju nije od juče, taj problem je odavno, ja se ne sećam da je bilo bolje. Postoje i ljudi koji su manjina, kojima zapravo možda treba mnogo veća podrška nego onima koji su u većini i koji mogu da žive normalne život. Da su naša deca srećnija i zadovoljnija od mnoge dece koja nemaju nikakav problem. Naša deca su zadovoljna sitnim stvarima, zadovoljna su mogućnostima da
odu negde, da se vide sa svojim drugarima, da provedu dan sa roditeljima, sa nekim ljudima koje vole. Njima ne trebaju skupe stvari, ne trebaju im skupi telefoni, ne trebaju im časovi engleskog jezika, muzike i ne znam čega. Njima treba samo ljubavi i pažnje i da što duže njihovi roditelji budu uz njih. Stvarno su svi bili predusretljivi i ljubazni. Mi smo bili na tom razgovoru gdje se skupila stručna komisija koja je rekla da je njoj neophodno, da ona ne sme da pravi veliku razliku od škole do ponovnog ulaska u neki kolektiv. I to je sve tako izgledalo super. Je od 2 godine ni pisma ni razglednice. Ona je na listi čekanja i ja sam stvarno ne znam kako to ide, ne bi da budem gruba, ali pošto jednom ljudi uđu u taj boravak i ja mislim da izađu kad umru, znači mi sad valjda pošemo prosti. Ne znam kako ćemo mi doći do tog mesta ako su svi boravci popunjeni. Sigurno da bi odgovarala pomoć u kući, pre svega zbog dece i tog vremena koje pre svega moramo, pošto nemamo ni pratioca, asistenta već za decu, znači imamo obaveze kao i oni koji imaju zdravu decu. Sve to i posao i kuću i mnogo vremena koje potrošite oko takvog deteta, jer ne može da se oblači, da se slači, da opere zube, da se okupa, to je zaista mnogo posla. Tako da bi nam značilo zaista da imamo neku pomoć, tipa pomoć u kući, da neko dođe nekad vikendom 2-3 sata da nju izvede, da se pozabavi s njom, da i ona ima da izađe iz te sredine koja i dalje nije za nju adekvatna, da ona bude sa mamom i tatom kao mlada osoba po ceo dan. Tako da bi to nama najviše značilo i ta neka dugoročna sigurnost. Mi smo svi roditelji u panici kad pomislimo šta kad mi više ne budemo mogli. Jer mi moramo nju i da peremo i sređujemo, znači o svemu moramo da vodimo računa kao da je malo dete. I ja već vidim da jedva izdržavam, jedva se nosim sa tim. Usluga pomoći u kući nije dostupna detetu kao što je moje dete, to jest on više nije dete nego mlada osoba sa invaliditetom, zato što je ona u zakonu definisana samo za stare koji su preko 65 godina. To više nisu deca, to su sada mlade osobe kojima je potrebno neko ko je van porodice da mu pomogne da se osamostali i da bude koristan član društva. Nebitno je da li su deca zdrava ili bolesna, ali oči trebaju naravno da su uvek otvorene i uperene na decu. To je ono što je najbitnije, ali da sve to ostaje posle deci, a ne... Mi smo uveče neumorni, mi smo svako veče premoreni. Naš život je da preguramo dan, a ne kako ćemo da ga provedemo. Dobro. Dobro se. Evo, pričamo. I molimo državu da otvori oči. Šta će? To je to. Svaki roditelj svoje dete voli najviše na svetu. I to je to. To je znači jedino što nas pokreće. Mi roditelji dece sa problemima, mi praktično nemamo svoje živote, mi nemamo dogovore o izlascima sa društvom, odlasku u pozorište. Naš život su naša deca. I mi od njih ne odustaje. Mi za njih živimo, i nema načina da odustanemo od njih.